Da li mislite da je kultura danas luksuz? Kultura nikad nije luksuz uopšte. Ona nije luksuz, ona je suština. Ona je razotkrivanje i negovanje. Da li ste nekada zaspali u pozorištu ili bioskopu? U pozorištu nisam, a nisam ni u bioskopu. A veoma teško zaspim i kod kuće. Da imate sada 20 godina, da li biste upisali Fakultet dramskih umetnosti? Pravo da vam kažem, ja imam 20 godina i upisala sam doktorske studije Fakulteta dramskih umetnosti. Šta bi svet izgubio da vas nema? E pa, moram da vam kažem da se nadam da će svet dobiti mnogo bolje ljude nego što sam ja. I moj život i moj rad i ima za cilj da se naprave bolji ljudi nego što sam ja. Šta za vas predstavlja suočavanje? Ako se suočite sa samim sobom, ako se suočite sa drugim, otkrićete vaše pozvanje i samoga sebe.